I kroz deo tih pitanja se vidi kako i šta je ono zbog čega Evropska unija nema toliku popularnost koliko bismo svi želeli u našoj zemlji. Jer ponekad od vaše prevelike i mnogo dobre volje ljudi se osete uniženima jer vide da biste da se mešate u stvari u koje nikada nikom drugom ne biste dozvolili da se meša kada su vaše zemlje u pitanju. Da odgovorim najpre što se Kvinte tiče, imali smo razgovor jutros, govorili smo o svim novim dešavanjima, o hapšenju trojice ljudi do zuba naoružani koji su bili na teritoriji centralne Srbije, jer kao što znate, za razliku od vas, mi se držimo povelje Ujedinjenih nacija i rezolucija Ujedinjenih nacija, te za nas i Kosovo Metohija, u skladu sa poveljom Ujedinjenih nacija deo teritorije Republike Srbije, baš kao što je i Donbas deo teritorije Ukrajine, u skladu sa poveljom Ujedinjenih nacija, onom istom koju podržavate kada je u pitanju Ukrajina, a koju ne podržavate kada je u pitanju Srbija. Ali da to sve ostavimo po strani, razgovarali smo i o novim zabranama. I o novim zabranama za ulazak srpske robe, ali ne samo srpske robe, već srpskih ljudi sa tablicama iz Srbije, što je onako presedan par excellence.